Da li si nekad mislio gotovo je, a Bog je pripremio vaskrsenje? Subota je dan tišine, dan kada kamen stoji na grobu i izgleda kao da ništa se ne dešava. Učenici su uplašeni, razočarani, svi su pobegli, u zatvorenim sobama sedu i razmišljaju šta je sljedeće. Ali ono što nisu znali, a to je da nedelja dolazi. I možda upravo tako izgleda i u tvom životu. Sediš razočaran, tužan, ne znaš šta sljedeće dolazi. Ono što vidiš je stanje u subote, ali nedelja ne vidiš da dolazi. Odnosno, vaskrsenje da dolazi ti ne vidiš. Ono što vidiš je trenutno tvoje stanje, kako se nalaziš i kako se osjećaš. I možda si izgubio nadu, orijentaciju, veru, da možda nešto dobro može da se dogodi. Ali ono što želim da ti kažem, da Bog obično čuti pre nego što dođe najveće čudo u tvom životu. I ovo je ohrabrenje za mene i za tebe. Možda ti vidiš samo da je kraj sada, da to je to. Kamen je zatvoren, odnosno stavljen na grobu i to je to. Ali za Boga to je samo početak. I upravo to ono što On može da uradi u tvom životu. On vidi početak, a ti vidiš kraj. Možda treba da promeniš pogled na stvari, da počneš da ih gledaš kao što On ih vidi.